Koliko još? Sam blizu. Ajde, još malo, samo hrabro. Sigurna sam da znaš da vatrogasci ne gase samo požar. Vjerojatno spašavaju i životinje. Danas ćeš ti kao pravi vatrogasac spasiti jednu mačku. Iskreno ne bi baš bio u koži. Jel možeš skočiti do gore ili ćemo upotrijebiti ljestve? Znaš šta, iskreno danas mi malo više onak vibe za ljestve, znaš. Da? Okej, ajmo onda. Pa ovo je dosta jednostavno. Stižem. Koliko još? Sam blizu. Ajde, još malo, samo hrabro. Mama, ovo je sve fake. Ja u stvari ovo ne radim. Mis, pa dođi. Pa gdje si? Evo ga. Bravo! Spasili smo malu macu. Mi sad idemo dolje. Jer ovdje vruće i jako visoko. Ajmo.